znamo za zločin. Jedni izvori kažu 4000, drugi kažu 8000 ljudi. Osim za te jadne ljude, ti brojevi su strašni. Ali vi, znamo, vi ne kažete znamo, genocid, jel? A ja svima kažem iskrenu stvar. Ja čovjek nisam pravnik. Nemojte od mene tražiti ja kvalifikujem da li je nešto genocid ili je zločin protiv čovečnosti i običaja rata. Valjda jesu u Međunarodnom sudu pravde. Ali Međunarodni sud pravde, kao što piše u toj deklaraciji parlamenta, donio presudu o tome i mi više o tome nema potrebe da pričamo.